I zato me bole noge udarajući u... Pa te noge boli zbog autobusa, znači ne zbog... kad udari u autobusu, to... Još šofer kritikuju. Ništa, ne bune se. Nikad nam nisam ništa rekao. Mislim, imali ste onda i sreće, znači... Ja ustanem pa u autobusu igram pa... Ali uvijek se sad to tako radi, muzika ima neka... Ako ništa nosi, eno, i ja imam muziku. Htio sam pitati, ko je onaj dan bio najstariji onda? Bila Zilka, eno nije u Lovnici. Zilka je najstarija. Zilka. Čekaj, a bila je onaj dan na mala? Jeste, bila iza mene kad smo krenuli su one kapije. Imam je na snimku, čini mi se. Imaš je na snimku... Kad sam ja rekla nešto pričali, gdje idu mlađi, ja kažem... Da, ja sam rekao, jeste po starini se poredali. A ona iza mene bila. Ženi je 77 godina. I završila u bolnici? Nije. A ne, ja razumijem vas, eno je u... Ne, nije. Na snimku ovom imao. A gdje, ne, ja sam razumijem da je ona sad... Lovnici živi. Lovnica. E, moj Šadi, jesi guhav. E, jesi Šadi, oguhav je god, znači. Lovnici Zilka. Haj, što ona bi volila, ona bi mljela. Što je nise zvala? Hoćemo li doći kod tebe kasnije sekundu? Ha? Pa ti ako hoći. Pošto snimam sad, ko je sad na vezi? Esma. A Esma. Selam Esma, kako je? Lekom, selam, dobra, vi. Evo, ja ovako iznenada. Pa eto, iznebuha što bi rekli. Ja najbolje. Najbolje, tako. Ništa onda... Kaže ja Fadilu, ako ne može Esma danas, onda sljedeći put iznenada. Eto ga, dogovorit ćemo se. Esma nam bi na... Esma, pa ja sam nju zvala, jutro sam je zvala i nije mi se javila, nešto radila, kaže napolje. Da. I tako sam... Je ona da... daleko odavde? Nije, ovo je tam, blizu. Blizu mjesto. Blizu. Da. Stvarno, ja prvi put kad sam ga vidjela uživo. Bože, dragi, on je meni tako nešto... On kad se nasmije, a ja se vam nasmije, rekao, dragi, Bože, milio će mi... Ja sam mislila, to je neki sad, rekao, kad vidimo, rekao, to je neki Gabor. Sića neka, ja. Kad ga sjedio, kad se sjedio na one dvije letnice, kad se sjeo, ujoj, kako će ja kaj ustat, kao valit ću se. Ušćaku me bilo. Na Lukomiru. Ja. Pa jesmi Ušćaku. Gledala sam, ne znam gdje. Ružno, tvrdo. Ja gledam na štapić. Hvala ti. Na štapić, on viče, Bože, dragi. Ramiza. Oda Ramiza, kad drža od mene. Kogod je Nozgor, on je brzi, on je onaj... Milanković? Ja. Tamo, prema Olovu. Ja, onaj. Prema meni. To znači, a i u mene porijeklo iz Olova, Zgajina mi majka. Mama mi Zgajina. Mene je čovjek iz Petrovića. Mene Zgajina. E, je svijet mali. A ja sve znam što on priča i kuće gdje su. Ma sveti. Sve ta mjesta. Ma znam, sveđe ne znam, pa kad sam ja dozgo. Da. Ovo ti je ko prije Tito. A vezna, ti god je ko... Znači, informat, kako kaže ona... Mo sve! Ozna sve dozna. Sada po navrn! I udruži poprije! Šta, malo sam i ekskurzije nekad organizovala i dok sam radila. Sad već... E, lijepi moji, hvala na svemu. Hvala i vama. Dođi, kad dođeš ovdje... Mane. Kon, dođi mi. Moje to, ako me tjedno izvati još šta. Ja, pa ću viš ja znam. Kraj gostov će ona fino s njih se kupat. Oj, nemoj mi kupanje, Laha, ja mrzim gore. Ne, mene se stiš, Bona, to sve zaraslo u rupe. Išla sam u Neum koliko puta, došla ja jedan put.
onu preko udruženja šehijskog, otišla mi. A, lahmanet. Ćao, čao žene, lahmanet. Ajde, lahmanet, nemoj ti meni čao, biže. Naše, naše. Naše, naše, ja. Kaže, haram, kada neka grehota, lahmanet. Šta je grehota? Grehota reći čao. Sati, Fadila, svako. Grehota reći. Čao, zdravo. Kaže, svaki je pozdrav. Slabo. Boži, sad ponovno nešto pišu. Kako kome, štima je to se treba. Samo selam, samo selam. Jer, nema govora ja, to je to. Jel tako šta? Pa ja tako pozovem, opet me prozovu, opet viču, vidi ga nije pozvu. Ja, lajmane. Evo šadi, tako ti. Ja pozdravim nekad sagovornika, pa se ne čujem ja, recimo, na mikrofonu, ili sam i osjekao taj dio, lup. Odmah je prozvao, odmah je u komentaru, kaže, vidi nije pozvao selam. Ljepše je kad ide kamera ovaj, pa tebe onu, onu prekaže, pa ti onu smiješ se, onu svašta. Pa mu, šta će, nema ko držati kameru, evo, mora neko snimat. I tako. Uglavnom ti meni počeje pričat, četiri bašte se uzgajaju i, znači, pravi se. Mos, napravila sam, više nemam pojma. Pušnica je kakav puna, znači špajz. Paprike su mi šadi ovolike. Pa ništa, eto onda, dohoćemo. Jedino što nisam ja ovaj kupusa sa. Evo, računaj, bio sam danas kod Šemse, Fadila i otiću Ahmićima, a ti znaš koliko vas još ima, nisam vas obišao. Ali izvini Boga. Prezme, kako prezme im? A priznao, ja sam ustala, Ahmići su... Ne, kažem njima kao množini, ono... Pa ide i gore kod Čazibe i Dervi, ja, Paravci. Ja. Tako je, Paravci. Bili smo mi kod je snimali jedno misto, nas vodio bojstvo nakon nošnje, ima prelic. Ima Boga mi gore u Čazibe i svašta snimim. Eto, sad ćemo. Boga. Evo, s vama ovdje još malo popričam, popijemo limunadu i... Idemo i mi snime Čazibe. Ovaj, tako isto u mene čirka, ovaj službeno auto i ono je čipirano, jel tako se zove? Da, prati se gdje se nalazi auto. I ona kad uđe kući, gdje ga parkira, nema sili da ga svije pomaći. Tako je. Ja privatne vožnje. Ja, a ja sam ovaj slomila ljetus nogu. Joj, ja bi sad napravio jednu paralelu sa jednim našim mjestom usrednika, ne smije, naljutit će se na nas. Ne, ovo je dobra kava, a ono kad nema pjene ili nešto, mi imamo naziv za nju. Ma da, svakom izgumat kafe ko Fadila. Ozbiljno. Ma kak. Gledaj, ovo je... Nema ona. I prva i treća isti. Epa. A samo je veseljak čovjek. Čini mi se vas ima nekoliko. Nemaju, u stvari je nekoliko, onaj dan ja kad sam bio, ja nisam mogu ondje razabrat ko je veći veseljak, ko nije. Evo je pito kad idemo negdje niko, na ekskluziju. Niko nije bio smrknut, niko nije bio ljut, niko ja, nije bio tmuran, tužan. Ja, meni čovjek kaže, znao se, ponašaj se kad ideš na dženazu, znaš kako se. Kad ideš negdje na ekskluziju, mu samo žeži. Kako svi? Opusti se. Tako, Boga. Tako i ti. Boga mlijeka malo. Neću, Fadila. Ja neću ni ja. Ja malo. Češ nas jest malo, Fadila, pa poravni na malo ovdje kod svoje kadune. Ja vas imam zajedno u kadru. Život je trnoviti. Svašta se u životu prošlo. Život trnje granje, jest dobro. Ali opet kažem, elhamdulillah. Hvala dragu mala. Otkad ste zajedno? Pa mi smo odozvili. Pa ima 20 godina ima. Moj viši. Pa 30. Njezin sin Elmir radi u policiji. Dobro. Ono je isto u meni brat. Toliko to dijete volim. Ma nemam riječ. Kako se upoznao? Pa stanovali blizu, ja dobila stan. Ja. Ko one bile? Kod Monaka, diskotika Monaka. I tako smo se upoznali i družile se, samo ja odšla sad dalje. No ta smo mi i od tada jesmo zajedno. Jeste zajedno i u društvo ušle, u udruženje. Pa jel da jesmo? Ja sam malo prije, ali ja nju pozvala. Ja, ona pitao sam što je jedno pitanje, pa evo i vas ću i to sam planirao svima vama, koga ponovo budem sreo iz one ekipe. Jel se znalo plesati ko prije? Nego što ste u društvu ušli. Ja sam znala igrat. Ma ja sam znala sve. Ja, a plesat ne.
Šemsa kaže, nisam znala ništa. Jesam znala igrat, ja sam igrala dok sam bila cura, Bože, Bože. Ja jesam, ja živa u Hampijesku. Ja sam prvo kolala kad sam bila cura, kolovođa džami. Kad... Spomenula si mi kolovođi na onoj fotografiji. Ja sam bila kolovođa nekad. Da. Nekad su me odabrali, da li sam bila nekad nešto valjala, vrijedla, odabrali meni, ja sam tada bila. A tada se kolala, nije se igralo, nego se kolalo. Pa kasnije se igralo. Ideš, kolaš i ono za ruke i... Bez muzike. Bez muzike da. Se kolalo. Da, to, da, da, evo, da. Mi nisam. To ja jesam i to sam. A kasnije kad sam se udala i u Hampijesku živjela i plesala i izlazila i nove godine slavili i sve to bilo. Ja jesam. Igrala i danas Danile, nikad me kolo nemaša. Nema je, u stud držala. Stud držala. Vidi, ja nisam ono za godine pitao, evo same ste mi rekli, znači Fadila je starija. Ja, uj Boga mi, imam i ja šadi godina. A rekla si malo prije, izdala se ti samo, evo ja neću da ponavljam. Ko nije čuo, ne mora ni znat, jel? Ko... E, meni uopšte godine ne igraju ulogu. Ali, htio sam pitati, ko je onaj dan bio najstariji onda? Bila Zilka, eno nije u lovnici. Zilka je najstarija. Zilka. Čekaj, a bila je onaj dan na mala? Jeste, bila iza mene kad smo krenuli s one kapije. Imam je na snimku, čini mi se. Imaš je na snimku, kad sam ja rekla nešto pričali, gdje idu mlađi, ja kažem... Da, evo, ja sam rekao, jeste po starini se poredali. Eto, a ona iza mene bila. Ženi je 77 godina. I završila u bolnici? Nije. A ne, ja razumijem vas, eno je u... Ne, nije. Na snimku ovom imao. A gdje, ne, ja sam razumio da je ona sad... Lovnici živi. Lovnica. E, moj šadi, jesi guhav. E, jesi šadi, oguhav, joj otači. Lovnici Zilka. Haj, što ona bi volala, ona bi mljela. Što je nise zvala? Pa kači. Ma ništa, sljedeći dolazak. Evo, govorim vam, ja sam išao... Najšao usput i tako sam pa ja rekao. Ja sam bio u Maglaju, išao do Banović, išao do prema Olovu, taj put. Ja, Zagreć, Olovo. Kad sam rekao već tu, da ponudim. Ja. I neću pun, evo sad kaži, bio sam Šemsa, vi, evo da otići gore još, ja. Znači do Derve. I eto, da znaš da sam igrala i pjevala i plesala i sve u svoje vrijeme. A sad malo slabije, boli me koljena, ali ja zaboravim. Ja sam koljeno persala. A znaš kako sam ja rekla? Rekao, malo sam više se ugojila, znaš. A ja kažem, ko je rekao mršavu maš, ali meni zafrkava i mora smršati, rekao, a ja sama sebe tješim. Šta ću to, ja sad? To smo mi prenijeli. Pa šta ću ja sad šadi što sam ja mrša? Pa bolje ti je, lakše si. Zato si ti došla pješce, zato si ti došla. A ona ne bi mogla. Ti si došla brž, gotovo, pa ja sam samo 5 minuta s autom prije tebe došla. Ali vola bi ja da malo pomoću. Zove me čovjek ovaj gošt i ja bašt viče, hodi stara, gor vidi da vidimo, isplaniramo, gdje ćemo šta. Idi reko bježe, pa kak' ih buna slagavamo. Ma zove me reko Fadila, reko došao šadi mura. Kad on bude gledao kazat će vidi kadro da si slagala. Ja, pa čekaj, evo rekao si mu Fadila i šadi. Ja rekla, reko Fadila me zvao. Ja. Aj reko kad se vrati, kad ćeš ti se vrati, doću valjda do puno. Nećemo dugo. Boli me briga, jo kad god odim, ja se sam Boga bojim. A sad krenuli, sad svugdje imaju ove... To si samo, jel da pusti ono odazdu kad smo malo. Išli gori? Ja sam vas tako uključen s tu onu generalna priča o Malak Far. Ja kad si došla. Znači, onda je predstavljena farme, šta se dešavalo taj dan. A ja imam posebno s vama materijala. Jesi ti onaj dan, jel? Da. Pa došao djede kad sam ja, jel ja završla u dušu? Pa ja sam vidjela, u oazu mira ono. Mi smo, jel? Vi ste pjevali onda... Nisam ja bila. Ja sam rekao neću, evo ponovit ću ovo malo, pa da ne ispadnem dosada, ni ja, gledalacima. Ja. Kočem se sam rekao isto, nisam želio da se guram, ljudi ja, su vas, ja, ja. Vi ste sjeli, ljudi su vas već snimali, pjevali ste. Nisam ja. Ja ću ima svoju reko priliku kad ja vas dođem u snimiti vas, kompletno društvo, što smo se već evo dogovarali sa Šemsom. Gdje ćete biti opet u nošnjama, gdje ćemo negdje lijepo u lokaciji biti, e onda ćemo zapijeliti. Ja. A evo kad smo već kod pjesme, onaj dan, ono vaše raspoloženje, atmosfera, ja. Da li je, kad niste onako u javnosti,
Evo recimo u autobus kad se vozite, kad idete negdje u se vraća, da li je atmosfera još, yes, još žešća? Još, još. Pa to yes obori, zato me boli noge udarajući u... Pa te noge boli zbog autobusa, znači ne zbog... Ej, čovječe, kad udari u autobusu tu... Još šofer kritikuju? Ništa, ne bune se. Nikad nam nisam ništa rekao. Mislim, imali ste onda isreći, znači... Ja ustanem pa u autobusu igram pa... Ali uvijek se sad to tako radi, muzika ima neka, ako ništa nosi, eno, i ja imam muziku. Ja sam dobio informaciju da vas ima još više nego što vas dobro, je na dan bilo. Ima, sad je... Šadi, ima i žena koje kažu kao dosadne i šta ja znam, Boga. Nije kao to, to ma ja. Ja. Ma šta? Boli mene briga. Bilo... Za odreko iz autobusa. Ajmo. Bilo je dosta da bi išao, ali ne može, određen je broj. Jer su išli željezno poljasna. A bili su taj dan ja i oni. Pomiješano za. Ne, htjela i Raza ići, ona meni kaže, ja sam rekla Šemsi da posebno idem i ja. Ne može. Rekla Šemsa ne može, samo u narodnu nošnju ko će kao. Kada, Mirso je dogovorio sve. To je Mirso dogovorio, rekao koliko ide iz Zavdovića i koliko ide od Ozgu. Tako se dogovorio. Pa ja, ona se. A Raza je mogla organizovati autobus i ići. Evo, sad organizuju i sad mene zove, bili šta, ma neću, bježi. Zencu. Ja to u Kakanj. U Kakanj, žene organizuju onako i to. Ja, ona organizuje ovaj, neću, rekao, ja sam bila. A u Zencu se ide... Znači, malo odmora. Pa ja to u subotu opet odosmo, eto Zencu na Sanja. Pa znam, to, zato se pitao sad, je li to Zenca tu što idete? Ja sam rekao, ne, ona hoće ići gdje smo mi išli, kako se... Jel ponovo u nošnjama, ponovo idete... Gdje smo išli. Kakaj? Kako se zove ono... Malak farma. Farma, malak farma. Ma ja. Pa ona hoće tu, ovo je organizuje, pa kaže, hajde, ma niću Boga. Nemoj Kvado, tako zabrinu nas. Ne mogu. Zabrinu nas, žena se može sjeti, odmah me zabrinu, rekao. Pa šadi, ne mogu. Znaš, ne mogu, Boga mi. Ono je fino otići družiti sa, ali evo u subotu, sad ovo što ide sa Zencu. Ako se mogu vratiti do 5 sati, ja sam rekla, pošto idemo na splav. Ne merem na sve strane spući. Ja bi imala voljeći na splav, ali... A gdje je tu taj splav? Pa splav na ulazu sad u Banoviće. Ja, gore prema Banović. Na muziku što mi je. Aha, tu tamo. Splav. Između Žvinica i Banović. Pa i ti, Nečko, i Hari, oni su dur. Žene moje, hvala vam na ovom gostoprimstvu. Evo moram ići prvenstveno Fadili. Kako? Polako popit ćemo, ba evo. Nego da se pozdravimo lijepo ko ljudi, što bi rekli. Jest. Kado, hvala ti evo što si prepješačila, došla ovdje malo u potpunu ovu današnju priču. Ali izvini, molim te. Eto, imala bi volju, Allaha mi da mi da uđeš. Pa, evo ruka. Evo, znači, nećemo, da ne ostane na riječima. Evo je ruka. Fadila reži. Šadi, onaj, eto ga. Ne bježim, Boga mi, samo u stvarnosti me probudi. Ma nemoj mi se skirati, ma nećeš ti meni gleda zavjeti. Pa ću neka tu u jarancu zunit, nije mi došla. Fadila. Hoću da... Ti to zoveš nekoga? Ma ne zove me, bila ga ugasila, aha, što me nije stio. Šta sa? Hoću slikat šadja se. ja pravim kraj, ona pravi kraj, jel? Put sam, ja sam put promijenila profesiju, gdje god idem, ja sve s njim, ma nema veze, ugaći. Fadila, hvala ti. Ste živi i zdrave, još 105. Mogu, šadi i ti da si zdravi i živi. Ovo naše druženje, malo se iznenadli, ali eto šta ja znam, možda sam nešto pričala, preletla, ali nisam ja, to je životna priča. Imaj makaze. To ima. Imaj makaze, režu u traku. E, dobro se. Napravi se sve. Dobro se, šadi, da ti kažem, život... Moj, od Han Pijeska do ovdje, istorija bi se, mogla bi se knjiga ispisat. Ja sam ne sumnjam, ukratko, iz, pa kad sam išla po mamu, šta sam ja deverala, mamu ne kako sam dovela svoju ovdje, ku sam ja prošla, šta sam sve doživjela, ali sam došla opet zdravo i čitava. Pa, idem, išla po mater, da je dovede 2. augusta, već kad sam ovdje došla. Sad idem po mamu, kroz sve barikade prolazim, ali imam potvrdu. Idem sa rođacima, s kamionom, sa mnom, ja sam dotjerala tada, sad sam pustila jednu kravu, 2 krave ovaca, neke robe nabacila u mami, odakle, iz Nevačke, stavila i dođe, bilec, ja sam kokoši natrpala punu vreću, probušila im glave, protrla i dovezla ja ovdje. Kad sam došla u Olvo, vadi pasoš, vadi sve, sve moraš. Sve naravno. Kad sam išla preko
tamo Zvijezde preko Vareša, tu su sad već bili Hrvati, sad kaže moraš 5% kaže da im platim, ne da im i proći, imaju mi ovdje ušur, i krave. Ušur. A ja izašla, ja bosa, rekao, pa to je bilo koliko ima godina, 30 godina. No, ima 30 godina. Ja izašla i kažem ja, jer ja ne znam šta ste i procijenili, šta da vam dam 5%, šta? Kaže jedno janje, ne dam. Ne dam janje. Nas ima, rekao, sedmero i mi od ovog živimo. Imam potvrdu, putujem i tako. Puste me tu. Siđem u Vareš, dole, ponovo drugi. Opet isto tako. Morate, kaže, sad ubrzo ići da uzmijete pasoš. Pa što će meni pasoš za stop? Ja ću u sebi klat i živit od ovog i krave i ovo sve da imam, sebi vozim. Malo imao tu potvrdu neku da sam radila gore i odate ubrzo, pa ubrzo naši. Pa redom do Zavovića dok sam došla, isturija bila, došla, ali eto nisam nigdje dala ni 1% kamoli 5%. Ne daj Bože, na svakom punktu da je bilo 5%, ti došla sa 5% u kući. No nisam dala ni 1%. Ja sam od... Gdje je samo za kraj, evo da pitam, mislim, za obje se pitanje odnosi. Sve te životne rane čovjek nosi i skupi se vremenom, bude i lijepi stvari, normalne sve. Bude, ja. Evo danas ovo vaše ovo društvo, ovo udruženje, evo, kako ga vi zovete, znači najbolje znate, koliko to vama pomaže, koliko vas tu, je li na neki način terapija? To pa to je neopisljivo. Bolje to je, ne... To je terapija, to nam je pravo, yes, Bog. Dobro dođe. To je Mirso organizovao, ali on nije tu. Kamu, on je u Njemačkoj, otišao je, sestra mu je bolesna, otišao je tamo. On je ovo organizovao, prvo od Željeznog polja, išli smo Željezno polje, išli smo Mustajbašći, išli smo sa Šemsa, nisam ja, oni su išli isto prije. Mislim, ovo je pravo, krenulo, jednostavno opustiš se, ispričaš se i sutra ti pune baterije. Sutra imaš moral bolji i zaraditi i sve. Odmah, ode volju i ma sve. Ma te čovjek. Ma lijepo, malo ovo života. Zaboraviš sve. Ovo je malo života, ovo je, nema, vidiš ti, života nima ništa. Jez Boga. Da. Ništa, malo se razveseliti. Ako ću ja sad svijet, ja mogu orat kopat, ja kopam. I tako kopam. I kad ću ja svaki dan kopat, ali malo moram. I on mora to oduškadat sebi. Kako je bilo prije nas? Ja volim čovjek. Na muziku ići. Ja sam organizovala, ono mi je devetak, prpi. I na more vodila pun autobus naroda. I odavde autobus muziku, na muziku. Kod njega, just, godinama. E sad idemo sad sa Nadom Kompijom. I njemu, i u HD, i u Živinice, i sad idemo na Splav. I sve tako. Ali meni zovu isto da je moje vozilo. Ja im organizujem i idem. Organizator. Ja. A evo sad je Šemsa išla, nju je Mirsa prepustio. Dobro, i ja sam zvala i on meni, evo, pisao mi je svojitra. Sad malo se on buni. A dobro, neko mu urao, na primjer. Malo se buni, ne znam, možda čuješ što si. Nisam detalja, ali ajde nećemo to. Ma to, znam, ja. Vaše interno. Ma ja. To ja, ajde. Ništa. Uglavnom, nama je lijepo što se druži. To je najbitnije. I Šemsa lijepo i ona organizuje i ona ima godina koji i ja, a svaka nju je čast. Čekaj, nju ona je brza. Prva, koja je nju? Pa koji meni? Prva. Uf. Maša. Ja sam u dva stigla. Ti si najmlađa izgleda tu. A čekaj će dok ti stigneš. Čekaj ćemo kada dok ti stigneš. Kad bude ona jubilarna godina onda... Evo šta, elhamdulillah. Hvala, drago. Samo zdravlja. Samo, vjeruj Šadi da ja ne pijem tabletu za glavu. A kamoli dok neko ima šećer. Dok neko ima... Asma, šećer, nemam, ja srce. Hvala, drago. Ne pušim, ne pijem. Jo, pušim. Nikad nisam pušila. Boga. Ali me život ubio, ali eto nisam nešto nije. A šta sam tereta čovječe vidla dok sam bila na selu? Da nisi radila, gora bi bila. Eto, ja to ode u javnost, ali boli me briga. Nisi rekao ružne riječi. Prije oni... Nisi rekao ružnu riječ, ništa. Prije, znaš oni se peti. Da, normalno. Hej, na tovari, ovoj, da izviniš i džubreta. Stajnjak, ja. To ja nikad pa na tovari bundava, škripa stoji čovječe. Pa breme... Pa oni snuplja, pa kukuruski, pa sijena, pa uzajmi 20 sjenara, vrati i tu. Pa idi u najam, kopaj, ali da kažeš roditeljima,
Ili neću ili ne mogu, pa nima sile. Gotovo. Pa nima sile. Tako bilo. Tako bilo. Hvala. I znaš šta je Šadi, sad je narod i pametan. Išto može ni. Došao tobe. Ne, šta, nije se nikad manje radilo, a bolje živio. Ja sam sa čovjekom otišla 12 metara drva, mi smo sabrali. Nije sabrali moja šuma. Čuci su, bukva je, ne merem ti opisat kolika. Pa sad valja tu od ozgurni za šumu, valjaj, pa ono zapni zavuku, pa za ono šiblje, pa opet ga, pa opet dok ono duži na mjesto. Tam gdje treba. Allaha mi, pa tovari, pa istovaraj kod kući, do duše nisam cijepala. Ma dobro, svi mi to radili. A sve ovo što se pisala, si išla ti... Išla ako muško tako. U kamion tovarla na cesti, Allaha mi. Znači, popijemo kavu. Skadom ruke ne treba. Skadom ne treba se ruke tako. Boga mi šalim. Evo, zna ona. Radim, Allaha. Ja se ovdje našao i kažem, užila me snaga. Dobro, jezda sam žilava, ja se ne bojim nikom. Šta sam ja ljetini naradila, čovjek? Pa dobro, svi smo, ja sam se i operisala i sve, ali nisu mi dala da radim, sve sam išla raditi. Poštedili te? Mo, išla raditi. Krišo. Sve krije mi raditi. Ti ovo je, išta pravila zimice. Pa ja šta sam? Pa ako nisi rekao da ti donesem. A, svidio. Ja, pa dobro. Ja odnijela svog gazde. To. Sad eto, to. Možda imaš nešto bolje nek što ja sam. On nije isko od mene, do duše nije isko gazda. Prvi, jednu noć mu odnijela paprika, on je zeleni, one su, Allaha me ovoliki, oni neznati. Kaže on, nek si velika do donijela, oj, ovo je dobro. Drugi puta uzmem dvije tigle cvekli, dvije paprika, dvije krastavica i još on je friški paprika mu stavim. Rekao, nemojte, rekao, ovaj gazda jesti tu cveklu, rekao, ja sam nju tek, rekao, juče napravila, kaže, on meni sinuć. Friška. Ej, moja kado, kaže, mi smo tu sve pojeli, ali svaka ti veli čast. Nije mogu čekati. Svaka ti veli čast, Boga mi sve tjeva. Sve sam ja tu, sve sama. Allaha mi šadu. Ustala sam ja rano, saba hrani, kranjala i... A neka zna me, i dva saba kranja. Znaš šta sam radila? Jedno jutro ustala rano i ja kranjala. I vratim se i legnim. Vada sam ja zaspala i prispavala. I opet saba. Aj, kad sam ja ustala, reko nakaza, sad moram kranjati. I ponovo i drugi. Klanjala i kad sam se presabrala, vidjela sam da sam dva. Ništa tu nije na odmetu. Nije ništa višak. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.